Marko Kratochvil više od 30 godina umetničku karijeru ostvaruje u inostranstvu, a posle duže perioda svoj rad predstavlja u Srbiji. U skulpturi direktno koristim materijale koji su između gvožđa. Moje skulpture od pre 15 godina, kad je bila izložba zadnji put, su bile samo od gvožđa. A sada nekako i crtež i skulptura su krenuli jednim putem gde su na neki način bliži nego što su bili ranije i uvodim boju u skulpturu sada kao samostalni elementi koji u mom mišljenju unapređuje tu skulpturu na sledeći nivo. Postavka obuhvata crteže i dve skulpture, na kojima teži da istraži odnos formi i likovnih elemenata u prostoru. Na crtežima potpuno slobodno koristi sve izražene mogućnosti linije i stvaranja u dve dimenzije. Oni su sada evolvirali u nešto što je malo novi za mene teren, na kome dosta slikarskih nekih vrednosti uvodim i gde boja postaje sve važnije i važnije. Pripremne skice za skulpture promišljene na drugačiji način. One su beleška i razmišljenje za rad u tri dimenzije. On je već progovorio jednim univerzalnim skulptorskim jezikom koji je našao plodno to i u anglosaksonskoj sredini gde je obogatio i još bolje artikulisao svoje stvaralaštvo i mišljenje u skulpturi. Da podsjetimo, Marko Kratochvil je posle magistarskih studija na Beogradskoj likovnoj akademiji u klasi profesora Nikole Koke Jankovića radio u Londonu 20 godina, a od pre 10 godina živi i stvara u Americi. U kalifornijskom Palm Springsu sam pravio tu jednu veliku skulpturu ruđeg čelika gde sam ja hteo da ona stoji na trotoaru, a onda su oni rekli, pošto je tako ovde toplo i onda će se pregreje i neko dete ako natrči na skulpturu će da se opeče. Tako da od takvih sitnih stvari, to je apsolutno tako, tako da smo onda digli na jedan postament veliki. Samostalno izlaže u Evropi i Americi. Njegove skulpture nalaze se u javnim prostorima i kolekcijama širom sveta. A deo radova naša publika može da vidi u galeriji Haos do 21. juna.